Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, oaza mira, netaknute prirode i vrhunskog komfora u okruženju mistične planine Rtanj i blagotvorne Sokobanje čeka vas u odmaralištu Horizonti, nadomak sela Vrmča. Najbolji dokaz da je sve zaista tako je današnja epizoda emisije Lepše od Pariza o novom biseru ruralnog turizma istočne Srbije, čija je deviza "Oslobodi svoj um", a u kojoj ćete zasigurno uživati. Za one koji dolaze iz Beograda do odmarališta Horizonti, nadomak čuvenog sela Vrmča, stiže se autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja na naplatnoj stanici Ražanj. Dalje nastavite 42 km prateći oznake za Sokobanju, sve do označenog skretanja ulevo za Horizonte. Odatle vas čeka još 5 km i 2 označene raskrsnice koje vode do parkinga ispred današnjeg odredišta. Odmaralište Horizonti udaljeno je od prestonice Srbije 228 km, a našoj ekipi trebalo je 2,5 sata lagane vožnje. Evo nas prvi put na području između Sokobanje, planina Rtanj i Ozren, nadomak kultnog sela Vrmča. Dobri ljudi, dobar dan vam želim. Dobar dan, dobar dan. Prvo ću da najavim glavnog i odgovornog, Branislava Cvetkovića, i da ga zamolim da predstavi svoje saradnike i kaže neku reč o tome gde smo zapravo došli. Kao prvo da vam poželim dobrodošlicu, drago mi što ste ovde sa nama. Ovde sa mnom su naša Žaklina, naša ogromna pomoć i podrška, kao i Adi, naš menadžer, koji ovo sve drži da to bude perfektno i da svi budu zadovoljni. Odavde pogled obuhvata desetine kilometara nestvarno lepog okruženja. Da li je to razlog naziva domaćinstva? Tu nismo imali uopšte dileme. Tako da je ime stvarno adekvatno celom ovom okruženju. I ono što je ovde imperativ je odmor gostiju. Jeste. A njegov uvodni deo počinje posluženjem dobrodošlice. Je li tako, Žaklina? Tako je. Šta ste izneli? Ja sam ovde iznela jedan mali deo, a to je domaća rakija iz Aleksandrovačke župe, poreklom. Opa! I domaći med sa Ozrena. Ja sam čuo da je vazduh sa Ozrena najbolji za pluća. Zato su tamo i pčele, zapravo. A mogu samo da zamislim kakav je med. Po boji vidim da obećava. U ovom slučaju je bagremov med. To je posebna privilegija. Žaklina, moram da priznam da imam malu tremu. Stavili ste 3 kašičice. Gledajte sad, ide sledeća. Kakav je, ne mogu da odolim. Pomislila sam da ćete želeti još. Ma neverovatno kakvu aromu ima. Ekipi neće ništa ostati. A sada da pređemo na Aleksandrovačku župu. Od njih imamo rakiju od šljive. Mislim da tu nema greške. I ja mislim. Hajde da nam se i muški pridruže. Domaćini, živeli. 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 Dobrodošli. Živeli. Hvala, živeli. Au, šta je ovo? Odlično.
Do sad ovako pio nisi. Od ovoga ne može bolje. Odabrala sam najbolje. Stvarno je tako. A pošto nas danas mnogo toga lepog čeka, a znam da ste vi, Žaklina, zaduženi za smeštaj, predlažem da krenemo u obilazak. Može, idemo. Momci, vidimo se kasnije. Žaklina, prilazimo smeštaju. Koliko imate jedinica i kog su tipa? Za sada imamo 3 bungalova, a frame tipa. U suštini to znači da podsjećaju na slovo A i to su planinski tip kućica koje se zapravo i uklapaju u ovaj naš ambijent gde nas planine i okružuju. Mogu da vam predstavim ovu manju. Sa zadovoljstvom. Njima pripadaju i ove ljupke terase. Tako je, koja je zapravo i najveći utisak naših gostiju, jer ova mogućnost da sede na ovoj terasici, doručkuju, piju jutarnju kafu ili čak uživaju u zvezdanom nebu, je zapravo ceo utisak našeg smeštaja. Mahom je prisutna drvena građa. Tako je, ove kućice, odnosno bungalovi, su i izgrađeni od prirodnog materijala. Kao što vidite, i celo naše imanje gledamo da sačuvamo taj autentični prirodni izgled. Taj boravak u prirodi je kompletan zajedno sa njima. Da vidimo kako izgledaju unutra. Izvolite. Da, kako je samo ušuškano. Skroz planinska atmosfera. Jeste. Ovde imate dnevni boravak. Ova sofa i služi kao kapacitet za spavanje. Može da se razvuče, 2 osobe mogu da se smeste. Mi uglavnom ovaj bungalov izdajemo porodici, gde su roditelji recimo na spratu, deca u dnevnom boravku, naravno televizor i naravno Wi-Fi posebno za ovu kućicu zbog gostiju koji rade, koji koriste internet za te neke svakodnevne obaveze. Imamo klimu koja služi koliko za hlađenje, tako i za dogrevanje sobe u recimo ovim periodima sad kad krenu malo i niže temperature. U nastavku je upriličena i kuhinja, ako neko želi da kuva. Tako je, ukoliko žele da skuvaju kafu, čak postoji mogućnost i u frižideru da sačuvaju svoje namirnice. Imamo naravno posuđe, tu su tanjiri, šerpe, onda ovde imamo escek, znači sve ono što je osnovno za jedno funkcionisanje u smeštaju. Da pogledamo sada gde se u kosim krovovima bungalova A tipa najlepše sanja. Pa da, kao što rekoh, ovo je vrh vrhova za pravi odmor. Jeste. Za decu idealno. Za roditelje da se vrate u neke dane kad su bili mlađi. Ali mislim da je najidealnije za mlade parove. Slažem se. Prostor nema veliku kvadraturu, ali je nekako oplemenjen da diše. 4-člana porodica ovdje ima svu potrebnu komociju. Što se tiče funkcionalnosti bungalova, mi smo se obratili stručnim licima. Gledali smo da to stvarno bude kako treba i da se uzmu u obzir upravo i estetika, i komfor, i funkcionalnost pre svega. Žaklina, sjajno ste zamenili glomazne plakare ovim štenderima. Gledali smo da gosti imaju opet komociju i rešili smo štenderima da im pomognemo za, naravno, da kače svoju odeću, da bude uredna. A ovde konkretno držimo, gostima pružamo peškire za bazen, bade mantile i peškire za lice i telo. Naravno, neizostavno, tu je kupatilo sa lavabom, walk-in tuš, naravno WC šolja i sve ono što je potrebno za jednu ličnu higijenu u smislu sapuna, šampona i kupki za telo. I sa tim vidim da nije bilo kompromisa. Investirano je u lepotu keramike. A o čistoći da i ne govorimo. Čista 10. Pored higijene, naravno i čistoće, i bitna je ta estetika, gde ljudi zapravo i uživaju i u takvom ambijentu. Druga smeštena jedinica ima još jednu prostoriju. Tako je, veća je za još jednu spavaću sobu. Koncept je isti. Terasa za više osoba, naravno dnevni boravak na početku sa sofom koja se razlači takođe za još 2 osobe, kuhinja naravno sa svim potrebnim priborom, posuđem i ovde imamo taj dodatak o kome pričamo, spavaću sobu sa francuskim ležajem i u ormanu peškiri i bade mantil za naše goste.
Ova belina nameštaja i zidova dodatno doprinosi atmosferi mira i spokoja. Yes. I u ovoj belini i čistoći zapravo treba da se osjećamo i inače tako treba da se osjećamo nakon odmora na ovakvom mestu. Ova jedinica takođe ima galeriju, pa da je pogledamo. Tako je, znači imamo još jedan kutak i za decu i za golubčiće. I naravno, u donjem delu sanitarni čvor sličnog dizajna. Tako je, znači lavabo, WC šolja i tuš. Domaćica Žaklina, smeštena ponuda koju savremeni gost samo poželeti može, pogotovo u ovakvom okruženju. Obradujte nas i cenama ovakvog tipa smeštaja. Cene za manji bungalov, to je bungalov sa kapacitetom maksimalno 4 osoba, reći mu cene za dvoje. 11.000 je ukoliko uzimate bungalov na više noći radnim danima. Konkretno 11.000 sa doručkom, a 12.000 ukoliko je petak ili subota, znači vikendom. Za decu do 7 godina ne naplaćujemo boravak, a za decu od 7 do 12 doplata 400 dinara dnevno po detetu. Reči hvale što mislite na najmlađe. A recite nam, da li su za duže boravke omogućeni popusti? Tako je, za boravak od 7 noćenja ostvaruje gost popust 10% na celokupan iznos. Takođe kao jedna zahvalnost i na poverenje za toliki boravak. Videli smo da je odavde moguće raditi. Postoji internet. Bungalovi takođe imaju kablovsku televiziju i grejete se na klime uz mogućnost dodatnog grejanja. Zatvorili ste čitavu godinu poslovanja. Ko se za sada pokazao kao najprimereniji gost odmarališta? Mi smo idealni za porodice. Ja volim to tako da kažem, zato što smo se nagledali gostiju, roditelja koji sede, uživaju jedan u drugom, dok su deca tu negde igraju se. To je zapravo, a na sigurnom. To je ceo utisak i naš dok posmatramo naše goste kako uživaju. Domaćine Bane, na mestu domaćinstva gde su najlepši pogledi na okruženje, nalazi se restoranski deo. Kojim kapacitetima raspolažete i kako je koncipirana kuhinja? Restoran Horizonti, kao što ime kaže, restoran sa najlepšim pogledom ovdje u banji, pogled na Ozren, Soko, Banju, Rtanj. Što se tiče restorana, imamo klimatizovan restoran koji raspolaže unutra sa 100 mesta za proslave. Znači imamo i baštu restorana koji isto može se prilagodi većim proslavama. Kuhinje mešavina domaće i internacionalne kuhinje, znači gde možemo da ponudimo sve domaćih specialiteta sa ovog podneva do kuhinje stranih zemalja. Recite nam, odakle ide nabavka namirnica za specijalitete kuhinje? Mi smo se trudili da gro stvari bude iz ovog kraja kako bi jednostavno i ljude koji ovdje rade i koji se trude jednostavno postali, da spojimo lepo i korisno, znači da imate domaće specijalitete, znači domaće voće i povrće i za koje ljudi svi kažu da je izuzetnog ukusa i da je nešto što stvarno vredi probati. Da se uverimo sada u to u kuhinji. Jeste, kako da ne, ja bih da pođemo do kuhinje da pogledate šta imamo danas i šta spremamo. A tu imamo čast da predstavimo glavnu i odgovornu. Sa nama je naš glavni i odgovorni kuvar, naša Zorica. Zorice, dobar dan. Dobar dan, Ila. Srećan vam rad. Hvala lepo, dobrodošli u našu kuhinju. Ovde je velika gužva, vidim da radite punom parom. Da, danas je nedelja i radimo, da, punom parom. Ručak, nedeljni ručak. Bane, hvala vam, a da vidimo šta nam to lepo spremate. Vidimo se u restoranu. Danas spremamo pastrnku u rtanskom čaju. A, znači rtanjski čaj. Da. Pa kakva je to kombinacija? Sokobanjska. A recite mi, odakle nabavljate pastrmu? Sa izvora Moravice. Reke Moravice. Da. A rtanjski čaj je li sušen? Da, sušeni čaj. Ima li još nešto od dodataka? Ne, samo so i rtanski čaj. I na jaku vatru? Da. Zorice, za rtanjski čaj znam da je izuzetan za kašalj i pluća, ali u ovoj gurmanskoj varijanti je zaista neobičan miks. Da, ovo je, od kako je otvoren restoran, naše baš jelo. I kombinacija je odlična, služi se uz ječam. Većina gostiju ovde upravo jede ovo jelo. Pastrnka se kratko sprema, jedna, druga strana. Jaka vatra, par minuta i jelo je gotovo. Zorice, vratit ćemo se ponovo na kraj spremanja. A sada da vidimo šta vaša koleginica sprema. Neko predjelo aranžirate? Da, daska sireva.
Imamo sir u ulju, imamo kozji sir, imamo ovčji mešani sir i pirotski kačkavac. Znači, ceo region je pokriven sirevima. Da, sve na jednom mestu i naravno domaći kajmak. Dasku krase isušene voćkice. Da, brusnica, badem, suva šljiva, malo čerija, rukole. I rtanjska maslinka. Naravno. A vi privodite još jedan delikates kraju. Da, evo još par minuta priprema, pileći file na pireu od batata. Pogledat ćemo kasnije kako izgleda. Zorice, rekao bi da je pastrmka baš mišićeva. I tekako. Vidi se da je ona prava izvorska. Zdrava sokobanjska. Lepo se osjeća i ovaj čaj. Da, osjeća se i kada se jede pastrmka, da. Poprimi njegovu aromu. Da. Drago mi je što ću probati nešto novo da posle mogu drugima da spremam. Hvalit ćemo vas za trpezom i želim vam da uvek tako sa osmehom gostima spremate hranu. Hvala najlepše. Ovo je spremno. I rekao bih po mirisu. A sad aranžiranje. Bakina kuhinja. Ona je sigurno punjena. Jeste, da. Ako nije tajna. Čime je punjena? Gauda i pistaći. Ovo je pire od batata. Posebna vrsta slatkastog krompira. Jeste, da. Pistaći još malo preko. Ide još neki preliv. Koji? Da. Pa ne možemo mi baš sve tajne da vam odam. To je to. Neka probaju gosti, pa nek sami otkriju. Odmaralište Horizonti je vaša prilika za savršen odmor, a mi smo vam pripremili sve što bi trebalo da znate o ovom turističkom biseru nadomak Sokobanje. Sigurni smo da ćete uživati kod naših domaćina. Lepa je prilika da sa menadžerom kompleksa, mada kod nas postoji lepša reč. Domaćin. Pričamo o ključnim atrakcijama i sadržajima odmarališta, pogotovo kada je reč o jednom ovakvom bazenu daleko većih dimenzija nego što ga inače srećemo u seoskim turističkim domaćinstvima. Tako je. Vidim da ste se poigrali sa bojama unutrašnjih zidova bazena koje mu daju, rekao bih, morski izgled. Kako on funkcioniše? Pa ovako, ovo je, znači, taj naš bazen u sklopu ovog imanja. Dimenzije su 15x6. Ovaj plići deo ovde je namenjen generalno za neku dečicu. On je dubok 75 cm. Ograđen je, to je najbitnije, tako da roditelji mogu da puste dečicu slobodno tu da se igraju. Ovo je već dublji deo ovde, od 1,5 m, to je za odrasle, jel te, tate i mame, da kažemo tako. Održava se svakog jutra, se tretira kuzove, čisti se, posebni roboti održavaju to, znači imamo robot koji radi tokom cele noći, tokom celog jutra čisti. U sklopu samog bazena imamo, kao što vidite i sami, dosta ležaljki, da bude svima prijatno i komotno. U sklopu toga takođe imamo jedan letnji bar gore gde mogu da se naruče pice iz pica peći koja je na drva. Takođe u sklopu samog bazena imamo i prelepo dečije igralište, tako da roditelji mogu da se stvarno opuste, puste decu da se igraju na igralište i takođe je tu odmah i bazen, znači jedno i drugo za njih je onako predviđeno, da tako kažem. A najmlađi gosti bit će obradovani i avantura parkićem, u kojem su domaćini upriličili sjajnu rekvizitu za dečiju igru, na koji se nadovezuje teren za odbojku na pesku i sto za stoni tenis i mini fudbal. I dok roditelji uživaju u ponuđenim sadržajima ili provode vreme u restoranu... Tako, dok roditelji su u restoranu i ručaju u miru, što je veoma velika retkost. Deca mogu lepo da se igraju ovde unutar restorana u igraonici tokom cele zime ili leta, s obzirom da je sve klimatizovano. Znači, roditelji konačno mogu da se opuste. A ima i druga strana priče, da i oni decu malo ostave na miru. Pa da, i mi njih ostavimo na miru, ne vičemo na njih. Tako je. Na mene svi viču, zato idem da se sakrijem u ovoj kućici. Domaćine Bane, današnje putešestvije po okruženju započinjemo obilaskom jednog vidikovca u selu Vrmča. Upravo dolazimo ovde. Ovde vidimo i ostatke starog grada.
U daljini se vidi, u kotlini se vidi Sokobanja, Sokobanjska kotlina. Preko puta je Ozren, Devica. S leve strane nam je iza nas Rtanj sa svojim najvišim vrhom Šiljak, 1565 metara. Nekoliko puta smo išli na izlet gore. To je jedno predivno iskustvo i svima vredi preporučiti. Trebalo bi još da napomenemo da ovo mesto nije samo vidikovac. Jeste. Ovde smo sad došli, imamo i crkvu Svete Trojice, imamo i jedan etno muzej koji može se pogleda. Ovde dole su ostaci starog Latin grada, tu se održava svake godine i Vrnđa fest. Ovde možete obići Vrnđansko jezero, koje je baš onako za uživanje u prirodi. Ima mnogo lokaliteta odavde koji mogu da se posete. Ovde se i oseti i čuje i diše kako treba. Pa da uživamo malo u ovoj lepoti. Evo, stigli smo i do čuvenog izletišta u Sokobanji. Ispod nas protiče reka Moravica. Reka Moravica, znači, izvor smo rekli gde je Vrelo, znači odakle smo i, dakle ćemo da probamo i pastrku. Ovo je jedno nezaobilazno izletište. Kakva je ovo boja vode? Da, ne. Sad je manje vode zbog suše ove godine, ali je prelepo, puno je i pastrnki i klenova i sve. Ovo se zove izletište Lepterija. Lepterija potiče od stare grčke reči elefterija, što znači slobodište. Ovde nadomak Lepterije je Sokograd u kome su bili robovi i po nekom predanju oni su, kaže, izlazili iz zidina tvrđave i dolazili na vodu i bilo je tu dosta, kaže, Grka i onda vjerojatno odatle potiče, kaže, naziv, tako da ima mnogo toga što ovde može da se vidi. Tokom Moravice stiže se i do... Jeste. Ovim putem dalje bi krenuli prema Sokogradu. Bilo bi lepo ga posetiti. Priča datira da on postoji između 4. i 6. veka pre nove ere, sagrađen u doba Rima i Vizantije, doba cara Justinijana. I on je sagrađen kao odbrana za napade Avara i Slovena. I obnovljen je krajem 13. i početkom 14. veka na istim rimskim osnovama na kojima je i urađen. Znači, put do tamo je mnogo lep, malo i zahtevan, ali kad se popne gore, osjeti se duh nekog starog vremena. Imamo zidine gore, imamo pogled gore, baš lep. Mnogo se čovjek osjeti uzvišeno kad se popne i kad vidi nešto kako je građeno i kako je za to doba to urađeno. Sunčan dan nije nas do kraja poslužio, ali je atmosfera i dalje idealna za razgovor o iskustvima poslovanja u ruralnom turizmu. Domaćine Bane, tvoje bekstvo iz Beograda za vreme korone i izuzetni partnerski odnosi sa dvoje ljudi su pokrenuli celu ovu priču. Jeste. Oni sada nisu tu, ali da čujemo od tebe. Kada se javila ideja da se sve ovo pokrene? Pa prva ideja, ja dolazim ovde u Banju 23 godine i sa mojim prijateljima kojima se zajedno u ovom poslu smo stvorili jedan odnos kakav se retko stvara, izuzetno prijateljski. I za vreme korone, naš beg od Svete Surove svakodnevnice smo ovde imali. I u nekom trenutku smo pomislili, šetajući ovde, kako bi bilo lepo da prosto i nekim drugim ljudima priuštimo da vide ovo zadovoljstvo, da vide ovu prirodu. Bog je bio stvarno darežljiv prema Banji i prema ovom celom kraju i ostalo. I onda smo krenuli sa tim nekim našim planovima. Naravno, to je u početku bilo malo muke kako ćemo, šta ćemo, ali vremenom, znači jednostavno to naša ljubav prema ovome, naše prijateljstvo, naše druženje, naše uživanje u svemu ovome je dovelo do toga da mi evo danas sedimo ovde sa vama i da uživamo zajedno sa našim saradnicima, sa Adijem i sa Žaklinom, koji se stvarno su nam i jedno i drugo desna ruka. Mi smo prošle godine otvoreni 1. juna, ali imamo već mnogo ljudi koji se vraćaju, dolaze ponovo. Imamo izuzetno dobre komentare na Bookingu, na Googleu i ostalo. Znači, ova priroda i ovaj pogled ovde je nešto što prosto opija i ljudi stvarno komentarišu da je ovako nešto trebalo i Banji i ovoj okolini i ljudima ovde. Mesto Vrmđa je postalo zaštitni znak povratka pre svega mladih porodica iz gradova u selo. Jeste. Šta je razlog tome? Mislim da je prvo ova nestvarna priroda. Znači tu je Rtanj, znači podnožje Rtnja. Drugo, moderna vremena su, ljudi mogu da rade i od kuće
imamo mnogo stranaca koji su došli u Vrmđu. Znači, jednostavno imamo porodice sa decom koji su došli ovde iz Beograda, koji su se doselili, koji su naši dragi gosti ovde, koji kažu da žele da deca odrastaju u ovakvim uslovima, znači, prirode, znači uzgajaju svoje povrće, voće, znači, to su već male ekonomije koje su se ovde stvorili u Vrmđi. Imamo sada priliku da čujemo prve saradnike. Koliko znam, oboje ste iz Sokobanje. Tako je. Kakva su vaše iskustva saradnje sa Banetom i kako vidite razvoj odmarališta Horizonti i vašu budućnost u svemu tome? Pa prvo da kažem da Bane kao naš dragi kolega, nećemo ga zvati gazda, kolega, je fantastičan čovek i sa njegovom energijom definitivno ovo imanje raste. Znači, svi vlasnici ovde, svi smo, ja, da dodam, i Boki, Maran, svi, to je energija, neverovatno. Da, i to dosta znači. To dosta znači koze imamo podršku sa njihove strane definitivno i možemo uvek da se ostavimo na njih. Što se tiče imanja, samo po sebi prvi put kad sam ja došao ovde, jednostavno reč oduševio sam se je mala. Ovo nam je druga sezona sad kako radimo i definitivno posle druge sezone možemo da kažemo da smo na dobrom putu. Mene prvo što je privuklo je taj mir koji ovo mesto pruža i ovo mesto ne možete da ne volite, prosto i uživate šta god da radite. Može se reći da su ovde spojeni posao i zadovoljstvo. Upravo to. Apsolutno. Čak mi i gosti to kažu, vi ste ovde svakog dana. To me podsjeti da to jeste jedna zahvalnost moja. I samo bih još da napomenem što je Adi rekao da smo mladi, da nam gosti oproste na greškama koje nas uče da budemo upravo bolji, da rastemo i pružit ćemo gostima ono što im je potrebno, a to je mir, mogućnost da porodice budu zajedno, a da svako ima taj svoj mir na ovakvom mestu. Koji su planovi za budućnost što se tiče novih sadržaja i povezivanja sa okruženjem? Kao prvo planiramo i proširenje smeštajnih kapaciteta, jer nam je to sad neophodno. Imamo dosta grupa koje bi dolazile ovde, razni seminari, team buildings i ostalo, zato nam trebalo još, znači, kućica. Ovde je sezona jako kratka, jul, avgust mesec, septembar, zavisi od vremena sve. Treba planirati, ja mislim da imamo i neke planove danas, sutra da i gostima napravimo događaj, da ih povedemo u obilazak Sokobanje s nekim kombijem, autobusom, da odemo do Rtnja, da odemo do Ozrena, da odemo do Banje, da nekako jednostavno probamo da tu sezonu i produžimo i da spremni sačekamo sledeću godinu još spremni nego što smo bili. Ja kažem, ovo je mesto, mi ga zovemo, ima natpis, piše Horizonti oslobodi um. Ovde je mesto gde se čuje tišina. Znači, sedne se ujutro, popije se prva jutarnja kafica, uscrkujte ptica i uživa se. E sad, kao pravi domaćini, prepustili ste mi ovo mesto. Odakle, osim u vas, mogu da gledam i u... I ostale prirodne lepote, znači, ovog kraja. A pored prirodnih lepota, s nestrpljenjem čekamo posluženje. Upravo stiže posluženje. A to je daska sa... Selekcija naših sireva. Pa šta sve tu imamo? Imamo lep grilovani rtenski sir sa našim domaćim džemom od šljiva, koji je malo ljutkast, znači to mi sami spremamo ovde, iako je specifično ide interesantno s ovim sirom, koji takođe ima lep pesto od nane. I znači imamo taj neki kontrast ljutog kuzove i mente, da tako kažem, i stvarno je nešto... I slatkasto. Da, i slatkasto, tako. Mešanje ukusa. Ovde na dasti, naravno, imamo naše domaće sireve kuze, to je znači pirotski kačkalje, čuveni pirotski kačkalje. Tako je, mešanac. Tako imamo naš domaći kajmak, domaći sir iz ulja koji sami spremamo ovde, koziji sira koji je jako lep isto ponovo iz naše regije. Da krenemo sa grilovanim sirom. Ajmo. Evo, ja ću ovo jedno rešije parče. I obavezno sa malo rukola sa laticom i džemom i vidjet ćete, to je prava stvar. Da aranžiram malo rukolom, pa džem. Bakabisin džem. Da, domaći, pravi. Malo je ljutkast, da. Slatko ljutkast. Da ga rasporedim celom dužinom. Jedno parčence, da vidimo šta će se sad desiti. Žiri. Čekamo žiri. Vidite ovako, grilovani sir je sam po sebi odličan, ali šta ste mu napravili sa ovim džemom? Sa tom kombinacijom, da. Menjamo koncept. Totalno drugi ukus. Kako je dobar. I kad malo zaljuti. Ovo je samo uvod u gastronomsku simfoniju. Tek smo počeli sa uživanjem.
Red je sad i da nazdravimo pred novi stav simfonije, gde ste mi već zagolicali maštu sa novim delikatesima. To je dimljena butkica, cepkana dimljena butkica u sosu od rena, zapečena sa kačkavaljem. Jao, to je otprilike odavde do vrha rtnja i nazad. Naravno, peške. Baš tako. A do dimljene butkice je... Ovo je horizonti punjena vešalica, punjena je kajmakom, punjena je sirom, mariniranim pečurkama, zavijena je u pančetu našu domaću koju uzove i dolazi na pekarskom krompiru. I u ovim glinenim posudama. Tajna. Prelepa rebarca na našem domaćem kajmaku iz našeg sela ovde. I to nije sve. Ovo je Zvezda večeri. Sad je nešto specijalno, nešto što je stvarno... Ovo je Zvezda večeri. To je naša izvorska pastrmka. Začinjena rtenskim čajem. U rtenskom čaju. Ovo je salata od ječma, to je jako specifično, sa belim lukom, crnim lukom i salaticom i paradajzom. Probat ćete. I hoću ovo, neka ostala sačekaju nove goste. Nek sačeka butkice. Setnuću pažljivo parče fileta, pažljivo da ga odvojim od kostiju. Iskusno. Pogledajte prvo ovu boju i teksturu mesa. Šta je sveža izvorska pastrmka. Ukus je fenomenalan. A jako me zanima i ovaj prilog. Ide jako interesantno uz ribu, baš. Šta je ovo, ljudi moji? Probajte sa salatom zajedno. Ček i prilog da maznem. Da. Ovo je baš skladna kombinacija. Nešto što do sad niste probali. Bravo. Kao ples. Da. Pastrmka i salata. I odlična kombinacija, jedno i drugo. Iskreno da vam kažem, baš mi se sviđa. Stvara i neku posebnu atmosferu, kao da je oko restorana sada neka plaža i more. To je nama Moravica naša, to je nama more, tako da... Stvarno ubija kako je dobro. To je naša receptura. Da. Onda samo da čestitam. Nešto specifično. Hvala. Mnogo ste i jeftino prodali ako krenu posle emitovanja emisije svi da je prave. Al, bar će se znati da je odavde sve krenulo. Odavde je krenula, da. Jest. A za kraj, obavezno desert. Pa na kraju, ceo dan nam je lep i sladak, da tako i završimo. Možda neki ne znaju da naziv ovog deserta u prevodu znači nešto kao podigni me ili digni me. Razveseli me. Neprevaziđeni tiramisu. Ali glavna caka nije u tome. Nije. To je dezert koji je izmišljen u Vrmđi, u stvari. Dok je još Rimsko carstvo postojalo i onda su tu Rimljani Kuzove prisvojili taj dezert i odneli ga za Italiju i postalo italijansko... Reklama i sve ostalo. Reklama i sve, jer italijanski dezert. U stvari ovo potiče staromodni vrmđanski dezert. Njegova posljubina je Vrmča. Tako je. Srbija. Italijani su znači ukrali iste sastojke. Mascarpone sir. To je stari deda mascarpone iz Vrmđe, pa po njemu. Po dedi. Pa da. To je živa istina. Bitno je da mi znamo odakle to potiče. Da. I da znamo pravilno da ga potrošimo. Jednostavno, ona butkica je do podnožja rta, a kad se pojede ovaj dezert, ide se na vrh rtnja 1565 metara i to je to. Piramida, pogled, puca na celu Srbiju i to je to. Evo, došao je trenutak da se rastanemo i ja tada uglavnom počnem obraćanje sa dragi moji domaćini, međutim, ovoga puta ću reći. Dragi Bane, Žaklina i Adi, moji prijatelji, beskrajno sam vam zahvalan ne samo na divnom danu provedenom u vašem gostoprimstvu i lepotama okruženja, nego pre svega na činjenici da je neko uložio ovoliki trud da napravi odmaralište i približi nam lepote ovog kraja na jedinstven način. To je samo po sebi podvig. Sebi želim da vas što pre posetim i doživim devizu vašeg domaćinstva Horizonti. Oslobodi um. A vama da nam do narednog susreta ostanete dobro i puni pozitivne energije kao što ste bili danas. Hvala vam što ste došli. Želimo puno sreće u daljem radu i želimo da vas vidimo ponovo ovde i mislim da ovo je početak jednog i lepog druženja i prijateljstva. Hvala vam do neba što ste bili. Čekamo vas. Čekamo vas. Svako dobro. Prijetno. Sve najbolje. Ćao.